Doktore Jelenkov, dobar dan. Dobar dan. Ja to uvek na samom početku pitam, jer mi uvek nekako kiselo zvuči ovo dobar dan. Kakvi su nam ovi dani? Ja, hvala Bogu, malo, u stvari, značajnije bolji nego što je bilo početkom meseca. Znači, onaj horor ne ponovio se, što mislim, stvarno, ne želim ikada više u životu da mi se ponovi onaj prvi deo meseca, eto, kraj marta, početak aprila, tu negde do Uskrsa, znači taj horor ne želim nikom. Da li sam prerano doživao to ili na vreme, ne znam, ja sam već 5-6 godina specijalista, ali ja drugačije ne umem da ga nazovem nego pravi pravcati horor, ništa drugo. O tome ćemo razgovarati malo kasnije, ali s obzirom da vas Piroćanci malo znaju i kakav je red, to je moja dužnost, ja ću vas zamoliti, ono što znam o vama to je da ste rođeni u Slavinji i ništa drugo. Ja sam, mislim, otac mi je iz Slavinja, mislim, mnogo volim to selo, volim i te ljude gore. Inače, živim u Nišu, odnosno naselje Prosek, putujem svakog dana do posla, školu sam i fakultet i specijalizaciju završio u Nišu. Zaposlio sam se u Pirotu na konkursu Ministarstva zdravlja 2008. godine i tu sam odmah dobio anesteziju, radio dve godine u Pirotskoj hitnoj pomoći i nakon toga 4 godine specijalizacija i evo već 5-6 godina sam specijalista. Ja ću pokušati sa vama na nešto drugačiji način da razgovaram u odnosu na razgovore koje sam uradio sa doktorom Živićem i Momom Bojkićem. Ne znam da li ste pogledali onaj razgovor sa doktorom Živićem. Bolje što... Ja sam tu pokušao malo... On je iskusniji, pa sam tu pokušao li ću sa vama da razgovaram, jer mi delujete pragmatično, tako da ćemo pokušati da... Da baš uđemo u taj horor koliko je moguće, jer je bilo, takvi smo ljudi, moram da vam kažem, čak su me i juče napali, zašto ne radim razgovore sa nekima koji su u policiji lečili ljude, nego sa vama koji niste videli bolesnike, pacijente u Nišu. Ali ajmo to ostavimo drugima, taj horor koji ste vi doživjeli, verujem da ne želite nikome. Ali je stvarno horor. Znači, čak i kolege s kojima sam radao, znači, koje su dosta stari od mene, znači, kažu da, ovo, da ne pamte ovo. Znači, taj početak meseca je bio, ne znam, ali uopšte ne možete da izbrojite broj prijema koji vam stiže. U jednom trenutku vama stižu tako teški pacijenti da oni, znači, pored kiselnika i pored svega, znači, dešavalo se da ih intubiramo u liftu, da ih intubiramo na hodniku, jer prosto ne možete da dođete do intenzivne nege, jer, znači, ja i moje kolege se dan danas čudimo, mislim, s čim smo se sukobili. Znači, ono je broj umrlih, broj mladih ljudi koje smo, mislim, to je nešto što ja, ne znam, strašno je bilo. To je Niški klinički centar, ovaj stari, je li tako? Da. Mi smo u jednom trenutku... Probojki smo pomoć, znači, prvo ovim ekipama, prvim koji su bili. U to vreme još uvek bila stara hirurgija se punila. Ovo, već sledeći turnus ta stara, mislim, ako vam kažem da su 4 sprata, odnosno 3 sprata stare hirurgije ispunjena za par dana, da su nam se intenzivne nege punile za, mislim, u roku od par dana vi napunite, svi su bili na respiratoru, svi su bili intubirani, teške kliničke slike, neverovatno. Zatim u jednom trenutku, znači, toliko je bila navalica da su morali da otvore i znači, koronarnu, bivšu koronarnu jedinicu, stara zgrada interne medicine se napunila. Nakon toga i to se
napunilo za par dana. Otvorena je zgrada rehabilitacije i stare neurologije u Nišu. Ona se isto jako brzo napunila i onda se odjedan put desio, mislim, gerontološki centar, Blace, već, ne znam, čuli ste već sve ovo, i onda treba se otvori novi klinički centar. Znači, mi smo u jednom trenutku, hvala Bogu, ali nije se desilo na nivou Srbije, ali imam utisak da je Niš, odnosno klinički centar Niš jednog trenutka izgledao da na taj Bergamo. Mislim, nadam se da grešim, ali moj utisak je bio da to liči na Italiju već jednog momenta.